Pevačica Milica Todorović objavila na svom Instagramu video u kom doživljava jednu manje više uobičajenu neprijatnost, ali je njena reakcija situaciju učinila još neprijatnijom. Kada je pokušao da uradi TV prilog sa Milicom, uzbuđeni novinar ju je u želji da brzo postavi pitanje nehotice pljunuo. Ona je verovatno u afektu, iznenađena, skidajući pljuvačku, izgovorila: "Malo si me pljunuo, ali nema veze." I time uputila gledaoce u nešto što nisu morali da znaju, a neke je i nasmejala.